Ideja postoji već neko vreme, pričali smo o tome i ranije, ali sada su se možda iskristalisali neki detalji. Bilo je priče da se kupuje plac pored objekta Bambi za izgradnju novog vrtića. Ali se nedavno pročula informacija da postoji ideja da se u okviru Tigrove kompanije napravi jedan vrtić. Recite nam šta je istina i šta će od toga zaista biti realizovano? Ili možda obe? Pa, ja se nadam obe ideje da će biti realizovane u doglednom periodu. Pre svega što se tiče placa pored vrtića Bambi, postoji veliko interesovanje naše ustanove, našeg osnivača, to je lokalne samouprave, da se uzme ta parcela koja je nekako i prirodno predodređena da bude deo vrtića. Još uvek se obavljaju pregovori sa vlasnicima te parcele, ali mislim da će pregovor ići u pravom smeru i će to biti realizovano. Da bi se dogradio jedan objekat koji bi imao kapacitet od 120 mesta, 4 grupe, 4 radne sobe i to bi otprilike značilo u perspektivi sigurnost da imamo smeštene kapacitete za svu decu. S druge strane, ideja o saradnji sa Tigar Tiresom postoji. Ono, da ne bi zbunio nadležne u Tigar Tiresu, mi još uvijek kod njih nismo izašli sa konkretnim predlogom, ali po ugledu recimo na Philip Morris u Nišu, nekadašnja duvanska industrija koja je imala svoj vrtić pri fabrici, pa onda, evo primjer, naš 1. maj je imao namenski vrtić Prolongarski cvet, koji je sad u mreži naša ustanova, da bio je namenski za radnike, decu radnika 1. maja. Tako i mi smatramo da bi vrlo lepo za naš grad bilo da Tigar Tires izgradi jedan objekat u okviru svoje fabrike sa svim ekološkim standardima, mislim to ljudi znaju bolje od nas, koji bi pre svega bio za decu radnika Tigra. To bi značilo kod nas rasterećenje smeštenih kapaciteta, a značilo bi samoj fabrici jer bi ti radnici mnogo lakše vodili decu u vrtić i odlazili na posao, pa bi sama produktivnost bila bolja. Taj aspekt socijalne odgovornosti bi se na neki način zadovoljio tim gestom Tigra, ali ajde da ne prioritiziramo stvari, prvo da mi obavimo razgovore sa njima, da im predočimo, pa ćemo onda moći da zađemo sa nekom konkretnijom informacijom vezanom za tu ideju o kojoj sam sad pričao. Također tu je bilo polje, namenski za jedan objekat, prelep objekat, možda najlepši u Pirotu i okolini, koji još uvijek stoji prazan. Mi se nadamo da će meštani Belog Polja da prelome konačno da li žele djecu u vrtiću. Mi ćemo iznaći rješenje kako da im izađemo u susret i da taj objekat zaživi. I sve u svemu kad se sagleda cijela situacija oko tih objekata koji su u planu i ovih postojećih kapaciteta, mislim da je Pirot po tom pitanju zadovoljava i veći broj dece nego što trenutno ima. Kada su planovi za ubuduće u pitanju, ima priče da ćete raditi i projekat međunarodne saradnje. Recite nam o čemu se radi, sa kim je konkretno projekat i naravno detalje. Pa da, mi smo već uradili projekat pre par nedelja sa vrtićem iz Bugarske, iz Kustindila, kako već se pravilno kaže. Taj projekat je projekat međunarodne saradnje koji podrazumeva da zajedno apliciramo kod određenih fondova za dobijanje sredstava koja bi se uložila u opremanje naših vrtića, dakle vrtića našeg iz Pirota i njihovog iz Bugarske, gde bismo adaptirali sobe za decu sa posebnim potrebama. Mi ovde imamo slučaj da imamo jedan poznačan broj dece sa posebnim potrebama sa kojima se radi detaljno, pažljivo, roditelji su zadovoljni, mi normalno smo predani u tom smislu, ali imamo samo jednu sezonu u školi mladosti. Saradnja sa školom mladosti je odlična, naravno i sa njihovim radnicima, međutim, smatramo da bi mnogo zgodnije i praktičnije bilo roditeljima gde se posebnim potrebama da i sami naši objekti imaju senzorne sobe, tako da je to u stvari u tome se ugleda veliki deo tog projekta koji radimo sa Bugarima, da opremimo vrtiće senzornim sobama. Nama je u ideji da opremimo sa svih 6 objekata
sa po jednom sezonom sobom, s tim što svaka potom možda bile malo skudnije opremljene u odnosu na ono iz škola mladosti, ali bi zadovoljavali neke standarde i kriterijume koji su neophodni za početak. Onda u tom projektu se planiraju te pristupne rampe za osobe sa invaliditetom. To je jedan projekat koji po svim standardima zadovoljava standarde financijera i mislim da neće biti problema da se to realizuje. Onda u tom projektu se dalje se razmatraju i neke zajedničke saradnje, razmjena iskustva vaspitača. Mi znamo da je Bugarska po tom pitanju vrlo napredovala i da imamo mnogo toga da naučimo od njih kako se radi u njihovom vaspitno-obrazovnom tom procesu i radu. S druge strane, mi moći me se pohvalimo. I ta saradnja ne samo što će opremiti naše objekte, nego će verovatno opremeniti i sam rad naših vaspitača. Hvala lepo.